uskoro ćemo ponovo kod tebe. Doći će Filip Car od Marka Đedovića, pa taman da sve te neke sukobe koje ima ove nedelja, bilo ih je, to je prošle nedelja, bilo ih i tekako, pa i jedan koji ćemo uskoro vidjeti, to je Haos sa Zoricom Marković, da kaže, zamisli i dalje tako što je tada rekao, i sukob je bio i sa Anom, i bio je sa raznim nekim zadrugarima. Misliš li da jeste napeto sad u Beloj kući? I sad mi uvek imamo, ja barem se trudim da imam i kad uđem u zadrugu, razumevanja da eto, pa eto prolazi vreme, pa nisu videli svoje najmilije. Pa kao da su prosto tu kod da ih neko tera, ne da ovaj... Pa da, to sam ja rekla i kad sam izašla. Nas niko nije naterao da uđemo unutra, mi smo svi svojevoljno unutra. Da, teško je da ne vidiš svoje voljene i da ti nedostaje. Nedostaje ti izlasci, kuća i topao krevet. Ali ti ne nedostaje što nemaš brigu, što nemaš plaćaš račune, gdje ćeš, znači kako ćeš jesti. Dobro, svako ima svoje brige. Neki su ušuškani, hoću da kažem, svi brine se o njima. Pa, ništa im ne fali, otiš kod doktora, ideš kod doktora, si gladan, dobiješ da jedeš, ti treba ovo, treba dobiješ, mislim, sve kao da si u internatu, mislim, kako da ti kažem, napeto sigurno jeste, zato što ima 50 ljudi koji žele da se svađaju, da bi se istakli, jer realno situacija je da unutra možeš da se istakneš tako što si preljubnik, nasilnik i dobar komentator, to je jedno jedino gde možeš dobro da se istakneš, ili da si, ono, malo niskog morala. Ali isticali su se u prethodnim sezonama, pa je bilo tih dobrih primera, pa sad ako kažem, ne zamerite mi, bila je i Anđela prošle godine dobar primer. Bio je Aleksa pre neku sezonu dobar primer. Višnja Petrović bio dobar primer. Savo Perović bio dobar primer. I tekako ima... Ima izuzetaka, da. Jeste. No, međutim, većina teži ka tome da se istakne tako što će napraviti... Neki haos. Neki haos, jeste. I onda obično jako debelo plate za to što su hteli da inicijiraju neki lažni haos iz kog se stvori... Vidi, to nije pakao pakla, nego ne mogu da ti objasnim taj nivo tenzije koji se oseti u toj kući. Zaista, to je nerealno. Jer te onda demantuje čak i namera, ukoliko neko ima namera što ti kažeš lažni haos, zapravo vrlo su stvarne i svađe. Vrlo su stvarne. I ako neko, kažem ti, ako neko inicira, kaže, aha, ajde sad da zezam ovog da bi se naljutio, taj se, verujte mi, ljudi, stvarno naljuti. On se stvarno naljuti i to što vidite, mene prvo pitanje kad sam izašla je bilo, je li to namešteno, je li to sad? Da, da. To je stvarno tako, ljudi. To oni stvarno... I još je žešće, čini mi se, unutra. Jako žešće, zato što sediš pored dreke. Digresivno, samo desilo mi se, odšla sam kod prijateljice koja se porodila i plače beba u pozadini. I ja ovako pričam s njom i ona kaže, čekaj da smirim bebu. Ja kažem, koju bebu? Ja ništa ne čujem. Ja sam se toliko privikla na tu dreku, koja je stvarno unutra takva. I sad mogu da zamislim, posle ovolikog određenog perioda, kolika je tenzija pored svega što se desa. Tako da, ukoliko želite se pripremite da budete roditelji jedne male bebe, uđite u zadrugu. Ajmo da vidimo što se dešavalo, to sa Zoricom, Filipom Carem, a onda idemo ponovo kod Marka Đedovića. I volela bih, jer ovo je psihološki eksperiment jako dobro osmišljen. Pa ja i ovim godinama i posle mnogo godina učešća mogu da ti potvrdim da uvek nešto novo naučim i edukativno i korisno. A upravo ono što tebe muči je ta tvoja emocija i što je dobro za tebe, a to je da ovde... Stavi primjer, izvini što te prekam da ga starije gospođe gotive. Jel mogu da ti kažem da pušiš? Zašto? Zato što možeš da pušiš... Sram te bilo. Evo ovo je primjer da te klinke u pubertetu gotive. Sram te bilo. Ja sam rekla da imam sina starijeg. Da, jako stariji. Sram te bilo. Sram te bilo. I meni možeš biti mate. I njemu. Ti si starija žena. To što ti nemaš afiniteta prema mladim momcima u tom smislu, imaju druge žene. Ja sam... Uspio je pridobiti starije žene kao Zoricu Marković svojom pričom. Mogu li ja da... Samo što Zorica Marković nije neko ko će reći, ja bi bila s tobom, ali ima žena njenih godina koje hoće.
moguće. On je tebe pridobio pričom, čim ti njemu svoj ručak daš. Mogu li ja tebi da odgovorim nešto? Da. Da li bi ti mogao, kad izađeš iz ovog realitija, da ovog dečka preporučiš svojoj mami? Ja svojoj mami? Da. Kako to misliš, u kojem smislu? Pa eto zato. To lepo da kažeš, upravo. Jel bi mogao mami da preporučiš? Pa da li je lepo? Eto, ja Milici preporučujem ovo. U kojem smislu da preporučujem? U kom si ti rekao meni. Ja bi mogao preporučiti da mi ucvajite ti i on ga izblajzate kad izađete na polje. Pa ne znam, ja ne blajzat. Ne, zato što... Čekaj, Mićo. Moja mama nije dio realitija. Pa čini ti... Moja mama nikome ručak ne daje osim svom sinu. Moja mama nikog ne hvali. Pa eto, ja ti kažem. Što s njima je zobrazna, sad će ja biti... Stani, stani, Mićo, stani. Ja bezobrazna ili ti? Ja, pošto s ti bezobrazna, ne, ja sam rekla samo da si ti primjer da ga stariji ljudi, ti predstavljaš starije ljude. Jel to nešto voli babi? Ja se ne... Jel? A, to je Valentina Klinke. Ja ništa loše nisam mislim. To što vi stare žene... Ti nikad loše nisam, ne mislim, brate. Toliko isfrustrirane i sve što čujete ili sve što vidite, smatrate ili zaključujete totalno drugačije nego što je rečeno, nije moj problem. Te foliranču, bre, jedan. Ja pričam sa tvojom mamom, mesto... Ajde, bre, pali, bre, tamo, bre, budala. To što vas neće, muškarci. Tebe, Marko, tebe, Zvezda, nije moja stvar. Mene si isfrustrirana gospođa. Mnogo si jadan i devijantan. Frustrirana gospođa, puna zla. Mnogo si jadan i devijantan. Za mene. Evo, ja sjedim pored njega 20 puta. Si mu večeras dobacila 20 puta, si na njega prebacila nominaciju, 20 puta si na njega mislila da je babu... Za njega skretala. Šta te boli u... Ovo dečko sjedi i šuti. Ajde bre, puši k***i munčino. Puši ti k***i kurvo stara. Mrš. Puši ti k***i stara kurvo. Beži stolicu. Puši ti k***i kurvo. Stoli... Jedan kaskader pa bi sada te drugi k***i. Te volim. A? Je. Pa ne znam, druže, ima afiniteta, daje ti ručak svaki dan. Priča o tebi u tom smislu. Joj, smijete vas, mama se ništa ne smije reći ovdje. Šta je reka ošim, razumijem se. O, kriminalna skupina razjarenih žena. Tebe gledam, hoće da pripuca. I dobit ćeš batine, i dobit ćeš batine za ovo mojih sinova. Vole me. Tako, dobit ćeš batine Filipe Cara. Ja nisam tebe uvredio. Mene nećeš, uvredio si me i tekako, sram te bilo, a poštovala sam te. Mislim da ste ti i Ana zlobne. Čim je ona meni na nešto što sam rekao tebi odreagirala tako, čim ona misli da s***em kurve, a osobe s kojima sam ovdje bio sam su Milica Veselinović, Maja i Aleksa, s njima je dobra, ona je zločasta. Nemoj onda, molim te, onda reci, vidi, tu sam s nekim dobra, čeram to, to i to, svi drugi, ja ne čeram ništa, ja se ponašam kako meni odgovara. Druže, ja nikom nisam nikad pušao s***. Nikad nikom ne pušao s***. Urožava, Filipe, što si ja tako ponašao. Jel ja tebe ugrožavam? Pa, sa ovakvim rečima, da. Okej, onda ćemo se ugrožavati. Filipe, možeš da... Možda zapalimo zajedno. Propir u kaputu. Hoćeš... Možda zapalimo glavonja zajedno. Glavonja, ajde glavonja. Ajde. Ajde, propir u kaputu. Ajde, Uroševa kurnice, ovdje da zapalimo zajedno. Ajde, da li li... Reci šta još imaš da reći. Šta ti imaš? Gdje su ti kurve Dalila i ostale s koje sam... Upravo sad rekla da je moja djevojka Aleksandra kurva. Ja nisam rekla. Nemaš dobro... Pa rekla si i ostale koje... I ti i Ana ste rekla... Aleksandru nemoj deniraš. Jel ti Dalila kurva? Pa... Nispala da. Pa sad si rekla je ili nije. Moraš držati onoga što kraješ. Nije. Moraš se držati onoga što kraješ. Ona je tvoja slaba tačka. Dobro. Da. Vidi, ja i ti možemo napolju biti dobri, ovdje. Kako? Napolju možemo biti ovdje, dobri. A ovdje mi vređa inteligenciju da tim tvojim načinom bitisanja i ponašanja budem dobar s tobom. Kako hoćeš, ne moraš da budeš dobar. Pričamo, možemo ovako, možemo i onako. Ali za stolom ću o svemu što radite. Takvi? O svemu što je dvostruki haršina, kontradiktor. Takvi? O svemu što je loše, ja ću pričati. Vidi, takvih u životu Zorka ispatila na stotine. Prošlo kroz moj život. Filip, na milione. Ja tebe donekle razumem. Druži, ja 10 godina radio na vratima, ispraćao po hiljade kretena svaku noć. Eto, super, kao i ja. Tako da ja tebe razumem. I ne možeš da mu uvrediš, ali na ružne reči uzet ćem ružnim rečima. Ja znam tvoju poruku. Ti gledaš da je on... Pa da se on meni sviđa, teo si da mi ga uteraš. Ne može. Ja volim mlađe, a ne mnogo. Moj džukela ima 55 godina. Jako tihi smo, Marko, majke. Tihi smo, Mare.
Tako da ti neke stvari ja pojasnim. Opet... Ti izgledaš sad kao da si 2 grama pošmrkala. Kako? Ti sad ponošaš kao da si 2 grama. Pa svi misle da pijem, da se ne trezim, da se drogiram, a ja pijem samo vodu kao žaba. Razumeš, mnogo zdravo živim. Ovde bolesno, ja nemam veliki izbor. Vidi, Bog vas je označio, mi vas moramo prepoznati. Znaš? A tebe nije označio? Jeste. Dobre. Sad, ali za dobro ili loše? Ali vidiš, ja se nisam trudila tebe da pročitam. Mi te prepoznajemo. Svako od ovih ljudi, ti, ja, on, ovaj, onaj, mi smo znakovi kraj puta. Jel da? I kako ideš u životu, kako ideš tom magistralom životnom, ti čitaš. Dođe ovaj, on ti pokaže nešto ovako, desno, lijevo, gore, dole. Što si ti ovdje? Čitaš, što nisi u nekoj ustanovi da radiš? Što radiš ovdje? Zašto vi? Ja nisam školovan, imam 8 razreda osnovne škole, jedva. Dobre. 7. i 8. su mi pustili na foru. I? Nisam dolazio, mislio sam da je škola. I? Školu sam smatrao kretenizmu. I? Bio sam prenapredan. Dobre, prenapredan. Pa vidim da si prenapredan. Prenapredan.